западне ограда. Джоне та каже туде, то зона. Супер. Брати. Ескраз. Не тиш. Идемо. Брати назад. Не тиш. Молим. Sve sam radio, ali ovoj zemlji nisam radio. Vladim. Medi zemlje. Ja ne mogu, bitno je zemlja i lego. Zemlja i ovo da se lego. Evo, znači, ovo. Ne, ne snimo ovo više. Prima da te bijem malo rato. Pazi, interesantna stvar je što kao sad, kao žica za vezanje ovoga je koren. Pogledajte to, koren drveta. Ne, ne, bre, koliko... Koliko bre listova ona ima tu? Ne, koliko ona ima tu unutra? Vidiš? Kao žica za ožičavanje služi koren drveta. Pa čekaj, jel će ona sad... Pa gledajš, to što se puno... Interesantno kako one tu prave, one same sad ću odvajati. Ajde, one su odvajati, pogledaj. To je razne nasmage ima. Pa dva pa. Pa nisu one tu samo 20 dana. Pa nisu 20 dana. 20 dana. Oko 20-ak dana. Poleglo oko 20-ak dana. To? Mhm. Još nije izašlo mlado leglo, a on izvukao po 4-5. Da, ljudi. Neku račku nešto. Dobre. Sad je tamo. Tek je sad. Da li ovo da se stavlja da se ne otapa u panu? Sad polako zemlja da se... E, uzmi tu zemlju prvo, teta. Joj, gdje mu je što leglo? Gdje. Tako će stavimo joj. Ovo će. Bude ono što treba. Ono što mi tražimo. Pa, ljubim te, pa ovo nije, nema mi. Gdje nema što treba. Lavo će da ne držite stavno, nego mi se operam pa iz toga. Ovo ima lavo. Znači, treba i zemlju da se malo s ove strane, pa da se to isti. Ima tu sve crno-belo. Aha. Pa kao da ispucam ovo. Crno-belo tu. Da pucaš tu pa... Pa nije bre 24 snimka, nema mi je 24. Mislim, ja sam...
Koren služi kao... Joka na Latinici uzu ramovi. Pa ja sam mislio slabo, Joka kaže nema, to je slabo. I ja mislim isto. Ne ti je Joka. Ja verujem Joki. Ne ti Joka na strani. Ja mislim da je ovako dobro. Čep. Nema šta ovaj hoće. Paco, ujbih kameru i sjedan. Posao. Soko radi svoj posao. Boli jedno, tri minute, boli baš te bilo. Nema više. Šta? Kaseta? Ma, kamo bi ja? Čao, mislim, nešto. Ja ne znam kako izgleda ta moja.